Đušić je tako, Đušić Nedeljković, i tako Tono, je, i da, Demo Nedeljković, ali izvorno je Đušić, Đušić je da. Tako, i tako ste odrastali Tako tim sam prezimenom. Tako sam odrastala. Odmah da se fokusiramo šta je naša tema. Ja sam rekao posle gospodina Arnog Bujona, koji je zaista veliki humanitarac, da. Naš čovjek, usvojili smo ga 100%. I divno priča srpski, što je, da, možda bolje od većine Srba. Jedino kad se malo uzbudi, primetio se malo čas ove ume da, pa dobro, to je, u naglasku. To je normalno. Ali nenamerno i sam se ponekad ispravi. Da, da. Jeste čuli šta on radi? Čula sam, jeste, čuli ste. Da, niste mogli ostati, tako. Neinformisani u tom smislu. Nisam mogla svakako da ostanem. Zainteresovalo me prvi put kad sam se susrela sa njegovim likom. Bila je neka reportaža i baš sam bila zadivljena da postoje takvi ljudi koji... Vidite, Miroslava, došli smo do toga da svako bi trebalo na neki svoj način da ostavi trag u vremenu kako bi najbolje mogao da učini, da kažem, nešto dobro. Ja sad ne mogu to da kategorišem kao humano delo, ali nešto dobro da doprinese nekom onom plusu. Imate nešto u životu i minuse i pluseve, pa tom plusu da malo, koliko god je na toj kosmičkoj vagi, da nešto ostavi za sebe. Da, da. Šta ste vi uradili u tom smislu? Ajde da pričamo tu priču, veoma je zanimljiva. Ajde. I Dorćolka i niste, i šta ste, kako je to bilo? Ja sam krenula, znači prvi put sam zaplakala na Čuburi i udahnula taj beogradski vazduh. Tu sam bila do svoje neke treće godine. I onda... ne sećate se tih prvih čubuških? Pa, i sećam i ne sećam. Sećam se da sam vola jako da bežim od kuće, to sam vola više nego leba da jedem. I volela sam da se sakrivam. Znači, em pobegnem, em se još sakrijem, pa onda slušam. Jednom sam tako bila u ormanu i slušam majku koja ide po dvorištu, koja me traži, koja plače i tako, a ja stojim unutra, sedim i divno i čekam kad će ona da me pronađe. A kada se pronađe, ste dobijali batine? Jao, jesam. Pa na. Jesam, batine i onda, pa neću više nikad, međutim, opet sle. I sećam se, jednom sam pobegla isto tako, bio je 1. maj i tata je u čarapama izleteo na ulicu da me traži, jer su primetili da me nema i našao me tu negde kod onog šiptarca, onog parkića. I dobro, gde si? Gde si sad krenula? Pa krenula sam u apoteku da ti kupim lek za glavu jer tebe boli glava. A meni je bilo žao. I onda je on rekao, pa kaže, dobro, sam se okrenuo prema mami i kaže, dobro, kako sada je bijem? Nikako. Toga se sećam, eto, sa Čubure. E, onda nas put i vetar čuburski otera na Dorćol i tu sam i odrasla, tu sam provela najlepši deo svog života, četvrt veka. Onda posle toga me put nosi negde daleko od mog rodnog grada, odlazim u Dalmaciju. E, tu ćemo posebno. E, dobro. Taj dalmatinski period, to fjaka, bure, jugo, leto, zima, 20 godina ste tamo, je tako? Da, da. Ali ja predlažem da se javite, iz Australije čak, dobro veče, izvolite. Halo? Zovete, izvolite, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Ja sam htio da se uključim u emisiju gde je Neša bio. Ja sam tu još uvek. Jesi to ti, Nešo? Ja sam, izvolite, dragi prijatelji, iz kog grada zovete, iz Australije? Tu negde, ovaj Brisbane. Brisbane. I šta kažete? Teo sam nekoliko komentara da kažem na ime onih razgovora što su imali sa ovim gledovcima koji se javljali. Kažite. Niko neće da kaže nešto direktno. Svi govore indirektno. Aha, a vi niste rekli direktno. Kako? Samo sve jasno. Mi vas čujemo dobro, samo kažite, zato što ja ću da ćutim, a vi recite. Svi gledalci govore indirektno. Niko neće da kaže direktno. O čemu se radi? Naš narod je tačno ojađen.
i dalje mu predstoji to, ako se ne promeni ovo, treba direktno reći svakom u oči, ako je pokrao, nek mu se sudi. A ne da se zaobilazi istina, stalno se zaobilazi. Toliko imamo lopova da je to čudo jedno, ja gledajući sve one, one emisije o ovim... u Kosovu dole, kako kradu, kako kupe, kako ubiraju... Nego vi biste one, konkretno, direktno, ime i prezime... Shvatili smo. Da li mogu da vas pitam kako je vreme kod vas Down Under, dole ispod, u Australiji? Vreme je odlično. Jer sad tamo leto, šta je tamo? Leto je, da. Blago vama. Blago vama. Pošaljite nam malo sunca vamo u Srbiju. A malo idu teže ove veze. Hvala vam zaista što ste se javili. Mnogo nam je drago i ja pozdravljam tu vašu inicijativu. Evo, stiže 12, 13, 14 hiljada kilometara do ovog našeg skromnog studija u Beogradu. Pozdrav iz Beograda i vama i svima koji nas gledaju u ovom trenutku. Tako. I u Kanadi i u Australiji. Pozdrav letu i gospodinu, da. Gospodin, tamo sad je tamo pada noć, pada večer, ako već nije, i zato se kažemo i dobroveče. To što ste rekli, ta je dobra inicijativa. Ja volim kada ljudi konkretno, direktno kažu da, imenom jer... i prezimenom, ako nešto nisu ako zadovoljni, neko... tako i ukažu na probleme, pa da čujemo ko tu nešto da radi. Da vidimo kako... što može da se radi. Jer... Jeste vi za to? I jas. Eto. Svakako. E, kad smo kod toga i do tih vremenskih putovanja i malo sam pitao da li je leto, zima, da vidimo šta nas očekuje u tom smislu. Pogledat ćemo sada naravno vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Beogradu će biti pretežno sunčano i toplo, a duvaće vetar slab do umeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu oko 20 stepeni. U Srbiji će u utorak biti umereno do potpuno oblačno i toplo, mestimično sa kišom u severnim i centralnim predelima. U sredu oblačno, kišovito, na visokim planinama sa slabim snegom. Posle podne se očekuje prestanak padavina i delimično razvedravanje. Od naredne nedelje se u Srbiji i Beogradu očekuje pretežno sunčano i toplije vreme. Posle tri godine života na Čubori počinje vaš dorčulski period. Tako je. Dorčul je ovako bio poprilično, da tako kažem, interesantan kraj Beograda, za koje su vezivane razne priče, znam, kroz svoje odrastanje, nekako, nemoj baš da ideš na Dorčul ako ne moraš, pogotovo u neko vreme. Međutim, to je nekako bilo čedno vreme u odnosu na ovo današnje vreme. Šta vi kažete? Pa kako da nije bilo? Vrlo čedno vreme i jeste to Dorčul pratila ta neka fama kao tamo su mangupi, tamo će da ti se desi to i to. Međutim, to uopšte nije bilo. Nije bilo tako. Bilo je mirno, a ti mangupi, oni su bili, ja ih danas znam da kažem, to su bili fini mangupi. Fini? Da, mangupi sa stilom. I pogotovo što je bilo karakteristično za njih, oni, mislim, bilo je manje naravno žitelja tada i poznavali su otprilike sve klince i ljude sa Dorčola i onda su nas nekako štitili. Ako bi upali u neku frku, uvek se pojavio tu neki kao dobri duh, neki taj mangup sa Dorčula koji je znao da nas zaštiti. Samo trenutak, ja molim gospodina iz Australije, spustite dobro slušalicu, dakle, ostali ste i vi na vezi, to može i da vas, ne znam kako ste zvali, košta malo više, ali u svakom slučaju da možemo da uključujemo i dalje naše gledaoce. Hvala još jedno što ste pozvali iz daleke Australije, iz Brisbanea, tako reče on. Ali spustite slušalicu, lepo dignite, pa spustite i to će biti to. I hvala vam na razumevanju, eto. Mi nastavljamo priču sa našom dragom gošćom Miroslavom Đušić, Nedeljković, ili tako, šta vam je boja? Ništa? Ne, ništa. Dobro. Dakle, Peđa, sada vi, naravno, Banja Luka. Vidite kako mi letimo, ovako. Pa da. Brži smo od svetlosti, Peđa, zar ne? Peđa? Pošto gospođa preferira puno Dorčol, Čubura i već šta, pa da nam kaže, možda bi i njegovu suprugu mogli dovesti ako je neku riječ o Liberu Markoniju ili Slobodanu
Markoviću, pa onda da nam govori o svom književnom dijelu, ne baš o odrastanju, ne treba nam nešto freudovski, već tako, to otprilike znamo svi kako ide, i da kažem da su Albert Einstein i Lothar Matthäus isto bili srpski zetovi, pa je opet bivalo kako je. Pa dajte malo to književno dijelo i o Liberu Marconi, on je to zaslužio. Ima Đušina ulica tamo. Vrijeme, nećemo govor kako je, nećemo patetiku i domaćičku priču, pa da čujemo gospođu, izvolite, nastupite. Nastupite, draga gospođa. Evo, nastupam, poklanjam se i počinjem. Libero Marconi. Libero, kad je gospodin pomenuo, i drago mi je što je uopšte taj predlog izneo, ja sam inače član književnog salona Libero Marconi u Božidarcu i gospođa Ksenija Marković je osnivač tog salona i vrlo lepe večeri organizuje svake posljednje srede u mesecu i dobra je ideja da se... Evo, Libero Marconi je tačno tako. Da. Da se ona pozove u goste i da ona kaže, jer ima puno toga da kaže i o životu svom sa Liberom i uopšte i ona ima vrlo bogat život, tako da trebalo bi je pozvati u goste. Svakako, ali vi ste član udruženja književnika Scena Crnjanski, kao i klub književnika yes. Libero Marconi, yes. tako da ne znam... Ovo je naš vidoviti gledalac, saradnik, više od gledalaca, saradnik Peđa iz Banja Luke, Boga mi, kao da uvek zna podatak više i to je sjajno. Nekako zajedno onda mi prolazimo. Pa, to je najlepše kad se zajedno, pa se ljudi dopunjuju. Onda je insistirao da mi odmah krenemo kroz vaš literarni rad, a ja neću baš, baš neću. Hoću da krenemo, da stignemo do toga. Dobro. A Boga mi, put je interesantan. I sad ću nešto da spitam. Našao sam jedan podatak, a vi me demantujte ako hoćete. Ljubica Popović da. Je nastavnik, profesorka srpsko-hrvatskog tadašnjeg jezika. Koja je prvi put imala priliku da pogleda vaš prvenac. Škola, opet, eto, Peđa da. Iz Banja Luke, čujete da ulazimo opet, u materiju. Tadašnja škola Đuro Đaković, današnja Skadarlija. I kako sam ja to tako stiljivo pisala kroz svoje školovanje, u petom razredu sam se ohrabrila, napisala sam kao neki roman i onda sam dala profesorki da to pročuje. Pa jeste bio kao neki, ali to su bili sve počeci. To je bilo. Nažalost, ne čuvam, ali eto, tako čovjek ne zna u trenutku, zapravo mala sam bila, pa nisam ni vodila računa o tome da li treba nešto da sačuvam ili ne. Ali sam joj dala da pročita i Ljubica je to pročitala i onda mi je rekla, kaže, mala, ti ćeš da budeš pisac. Ima ovde još puno toga da se uradi i zato sam i rekla da su počeci i da je kao neki roman, jer je stvarno trebalo puno toga da se uradi i doradi, ali, kaže, svakako ti ćeš biti pisac. Pisac, jednog dana ćeš se setiti mojih reči. Eto, tako i bi. Tako bi, ja? Tako bi. Dobro, a sad ćemo da dalje putujemo vašim, proćemo kroz vaš život. Evo da vidite ovu knjigu. Dorčevske lipe, doći ćemo do... Peđe, dolazimo do ovde, ali polako. Dakle, onda put nekako vijuga. Vijuga put, vi niste stigli odmah do toga da se na pravi način opušteno... sa puno vremena, kada niste morali da se krijete, da pišete, jednostavno da što kažu, zabušavate na poslu da biste napisali koji red, nego da budete potpuno sad, recimo, ovi penzioner. Kažete da volite što ste penzioner, ali i doćemo i doćemo. Ajmo mi sad ovako, biologija. Kakve veze vi sad imate sa biologijom? Pa praktično nemam nikakve veze. A imali ste? A imala sam, da, jer ja sam najprije htjela da upišem FDU i glumu i to je bila moja velika ljubav, ali pošto nisam uspjela od prvog puta, ja nisam bila dovoljno hrabra i uporna da probam ponovo i ponovo. Koje su to godine bilo, prostite? To je bilo 71. 70. A moji roditelji jedva dočekali kad me nisu primili i tata kaže, eto vidiš da sam ja tebi rekao da ti nisi za to, upiši ti nešto drugo. Da, rekao tata. I ja sad umjesto da pametno upišem književnost, ja onako razmišljam i kažem, pa ajde, neke moje drugarice odoše na biologiju, razredni je predao biologiju, kao svi smo ga volili, ajde da ja odem na biologiju. Odatle, ajde. Ja tako provedem te 4 godine na tom fakultetu, ispolažem neke silne ispite, dođem do pred kraja i ostane 4 ispita. I onda mi tako dobro dođe to što sam se zaljubila u nekog koja je mnogo daleko odavde, odnosno jedno 700 km daleko odavde. I odoh ja, dragi roditelji, odoh ja daleko odavde, a fakultet neka ostane.
tu. Nije to taj, taj je treća sreća. Ovo? Da. I tako, ajmo sada ovako. Dakle, vi onda biologiju batalite? Batalim biologiju. I eto. I sada između biologije i spisateljstva i toga ide sad jedan period koji se zove Dalmacija. Zove se Dalmacija. Je to sad? To sled. Ajmo, to me posebno. Prvo me zanima, 20 godina ste bili. Da. Gde, u Splitu? Ne, u Trogiru. Trogiru, to je to. To je tu, da. Dobro. Da li ste krenuli da pričate, kada dođu ljudi od nekle, pogotovo od Ande, ovde, oni čuvaju svoje narečje, čuvaju svoj jezik i to je za svako poštovanje i pohvalu. Da li ste vi u tom smislu počeli da pričate kao oni ili kako su to oni? Ajde, pričajte mi o tome. Znate šta hoćete pitati? Znam šta hoćete da pitate i ne slažem se s tim da je to za pohvalu kad neko dođe negde pa čuva svoje. Ne mislite tako? Ja ne mislim. Znači, u svojoj kući čovjek može da neguje šta hoće. Ali kad je u okruženju sa drugim ljudima, po meni smatram da treba da se prilagodi ljudima kompletno. Da poštuje njihovu kulturu, da se upoznaje sa njihovom kulturom, sa jezikom prvenstveno. Jer to bi isto bilo kao kad bi sad živjela 20 godina u Americi, a pričala srpski gde god dođe. Kako da li možda naučimo da kaže gospodjice, a on će kaže šinjorina? Pa normalno, kako? Pa teško, jer ja nekako taj njihov dijalekt, to ne može da se izbriše. Mogu oni da kažu i ono, pa na kraju krajeva, može. Evo ga Aljoša Vučković. Taj je ovde ceo život. Pa dobro, ali opet, nije, mislim, isto je došao u nekim možda 20-im svojim godinama kad je upisao fakultet. I po nje, što sam jednom pročitala podatak, kaže, niko ne zna tako lepo da kaže to srpsko bre kao Aljoša Vučković. I onda tako sam ja, nije mene niko terao tamo, niti je vršio pritisak na mene, ali meni je to ušlo u uho odmah od prvog dana i ja sam krenula pomalo, u početku je to možda i zvučalo malo smešno, ali onda sam došla u situaciju da ljudi prosto, dok im ne kažem da sam iz Beograda, uopšte nemaju pojma odakle sam, misle da sam Dalmatinka, a kad im kažem da sam iz Beograda, onda se svi onako prijatno iznenade i kažu pa svaka čast. Moja svekrva je znala da kaže pa ti, ćerce moja, znaš više običaja nego što ih ja sam neke izbrisala, a ti ih znaš. Pa mene to zanimalo i onda naravno da ću da znam. Sve da vas propitam iz dalmatinskog. Može. Šta je to žvrljajin? Žvrljar? Ajde. Pa to je ono za... Žvrljajin. Ne znam to, možda... Budilnik. Budilnik, gospođo. Švrljali. Da. Sad sam se. Ja se izvinjam. Ništa. Moje skromno znanje dalmatinsko kaže dalje je puništa. Ništa. Pa, prozor, naravno. Dobro. Dosta. Vi imate delimičan uspeh. A šta je to kogoma? Eto ne, nemojte sad mene, nisam ja tvoj, ja da sam se u tamo priženio 20 godina. To je džezva za kafu. Kako kažu? Džezva za kogoma. Je li tako? Tako je. Ovo? To je kogoma. Ovo je, da im dalim nešto u ovoj kogomi. Kako da popiješ kafu u Dalmaciji kad ti kaže, hoćeš da ti dam kogomu? Ne, kafala, bajo. A žmul? Žmul? Čaša. I to ona specijalna čaša, ona malo deblja onako. I to kod njih stoji uvek okrenuto na stolu, onaj bocun sa vinom i to se ljudi sami služe. Znači, nema sad tu, izvolite da vas poslužim, šta ćete popijeti. I svaka rečenica postane sa asti, susa, asti, gospa i tako dalje. Asti, gospu. Pa normalno, dobro. E, dobro. Mada oni to koriste tako, to znači, pazi ti toga, a ništa vulgarno. Naravno. Da se ogradimo, ništa vulgarno. Ništa. Ajmo da pogledamo sada u ovom trenutku, otprilike negde na polovini smo našeg druženja. Dragi Peđa, sad ćemo da pričamo i o knjizi Dorćolske lipe, ne sekirajte se. Pred nama 25 minuta sigurno dobrog druženja, ali sada naravno Automoto Savez Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na području naše zemlje ovog jutra, a i tokom dana, vozače očekuje vedro i suvo vreme. Suvi kolovozi dok je vidljivost, ako se izuzme slabija sumaglica, uz rečne tokove na većini putnih pravaca dobra.
Podsećamo vozače da su kolovozi mokri u području gde je prisutna magla i sumaglica, pa savjetujemo da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu i da poštuju saobraćajne propise. Trenutno je umeren intenzitet saobraćaja, međutim početak radne nedelje kao i uvek donosi veći broj vozila i pojačan saobraćaj na svim putevima, a posebno na prilazima većim gradovima. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsećaju vozače na moguće odrone zemlje i kamena koji su poslednjih dana učestali, a dodatna opreznost biće potrebna i na deonicama gde su u toku popravke kolovoza, kao i na deonicama gde su još uvek radovi u toku. Danas nema planiranih obustava u saobraćaju na istočnom kraku koridora 10 koji kroz Sićevačku klisuru vodi ka Pirotu, ali na deonici gde su radovi vozače očekuje usporena vožnja. Sličan je režim saobraćaja i zbog izgradnje južnog kraka koridora 10 ka Makedoniji na autoputu u zoni Grdelice. A sa izmenama u saobraćaju uz ograničenja u brzini treba računati na deonici od Ljiga ka Aranđelovcu, između Valjeva i Loznice, kao i na delu od Malog Zvornika ka Ljuboviji. Na našim graničnim prelazima, prema podacima koje smo dobili od granične policije, za putnička vozila nema dužih zadržavanja. A prema podacima Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 70 saobraćajnih nezgoda, 58 osoba je teže i lakše povređeno, a nažalost 4 osobe su smrtno stradale. I naravno apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a naročito vozače, da budu svesni svoje odgovornosti. Propuštajte pešake, usporite pored škole i vozite bez žurbe. A ujedno i podsjećamo da iskoristite našu veliku februarsku akciju i ostvarite 10% popusta na članstvo u preko 160 poslovnica širom Srbije, a ukoliko se učlanite i putem našeg sajta amss.org.rs, ostvarujete i popust od čak 20%. A mi svim vozačima želimo srećan put. Draga Lasta, na vezi, dobar dan, izvolite. Dobar dan vama u studiju i vašim gledalcima. Lasta danas 22.2.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan. Što znači da će u linijskom saobraćaju biti uključeno 534 vozila, planirano 5346 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nisu predviđeni bez povlasti. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas smo ispratili Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, dolasci iz Geteburga, Ciriha, Pariza i Rijeke. Za dodatne informacije o povlastima, dolascima autobusa koji u cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatelj dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Srdačan pozdrav iz Info centra Laste. Hvala vama puno. Naravno, uvek ćemo reći upozorenje vozačima. Vidite šta se dogodilo. Cela porodica nastradila, roditelji su poginuli, deca, troje dece. Čitate to svaki dan. Ja sad to ne popujem, ali ajde malo da se fokusiramo koliko god je to moguće. Ne znam šta da kažem. Pa ništa, mislim, samo malo više pažnje kad ste u kolima. Mnogo više pažnje. Kad, pogotovo kad vozite, ma i sami sebe, ali kad vozite porodicu. I kad vozimo, kad smo sami u kolima, uvijek neko može da nađe sa punom, yes, sa celom porodicom. I to je tačno. U susret i onda to više nije te ista priča. Da, da. No dobro, eto, ajde na neki način da apsolviramo tu priču o bezbednosti u saobraćaju na ovaj način. Hvala naravno Lasti što nas je informisala za svemu ono što je važno ljudima koji putuju. Ja bih sada voleo da pogledamo jedan video prilog, pripremajući se, čitajući o vama i kada sam shvatio koje je to neko vreme koje je možda veoma interesantno, a većina naših onih mlađih gledalaca vjerojatno ni ne zna, niti znaju kako da pronađu te slike iz tog nekog perioda. Beograd 60. Predlažem da to sada pogledamo kao pokrivalicu, ali neka nam ostane mikrofon otvoren da možemo da pričamo. Da, možemo da pričamo. Na neki način je to sve utkano u roman Dorčarske lipe, ali kako se, evo gledajte, Robna kuća je Beograd. Ne vidite dobro, ali ne veze. Gledamo ove slike, kako se vi sećate, koliko, u stvari drugačije rečeno, koliko se sećate ovoga, kako je to bio Beograd, kako je to bio svet? Kako se živelo u to vreme? Miran jedan svet, mirno se živelo. Naravno, bilo je manje
manje ljudi, manje onih koji su pristizali, ali eto, to je neminovno da ljudi dolaze, da pristižu. Jedino što, eto, želim svima koji dođu da poručim ono što sam malo pre rekla, da samo malo više se prilagode tom nekom životu. A ovo su lepe slike i... Kažite. Na Novom Beogradu nije ta... Da. Zida se, grani se. Jeste, zida se i prvi su kaplari, čini mi se, bili tamo na početku. Prvo su paviljoni. Dobro, paviljoni tamo, ali ono na početku kad se prođe most. Evo, dragi prijatelji, gledate sad nešto što je sad prepuno zgrada i svega, ali ovo su... Mi smo to sve zvali prerija. Jest. Vidjet ćemo sada i trolejbus koji je tada išao ka Novom Beogradu, broj 16. 16-ica nije bila autobus, nego trolejbuska linija. Tako je. Vidite kako to izgledalo. To je sve bio pesak. Ma da. I dan danas je pesak. Evo, da. Nasut mahom kolima konjskim, nasipan i polako se rađa ovaj grad. Jeste, zato mi je pa sada ono, nekako malo pre čudno. Terazije, mirno prođe po koji automobil. Robna kuća nam je bila onako, kad se napravio to bilo, idemo da šetamo po roba. Dobro, to do duše i sad rade, šetaju po ovim tržnim centrima kao to je neki izlazak. Jeste, ali sad ćemo vidjeti da je ovde, su tada počeli da se otvaraju ekspres restorani. Pazite, u to vreme ekspres restorani, da ona uzmeš onu tacnu, sećate toga? Kako da ne. Staneš u red. I lepo izabereš tamo nešto sipati. Pa bio je restoran Zagreb, ono, u Knez Mihajlovoj na početku. Ekspres restoran. Da, ekspres restoran. I bili su poslastičarnice, pisalo je poslastičarnice. Tako je. Sad ne znam, više se sve pomešalo. Ali kažem, uzmeš tacu, vidjet ćemo to nešto kasnije. Mm-hmm. Sipaš, platiš na kasi i sedneš za sto i ručkaš i to je bilo poprilično jeftino. Je li tako? A vidimo kako se taj Novi Beograd gradio i sada mi je malo žao što postoje uvek ti skeptici koji na svaku tu inicijativu, gradnju, gledaju sa nekom dozom pesimizma i kažu, ma dajte ljudi, nemoguće, to nije to. Evo sad Beograd na vodi. Pa ne bi se složila da je to pesimizam, nego ljudi misle da im nešto... da im otimate deo njih sa tom nekom novom gradnjom, jer oni su se tu srodili, bili u taj stari deo grada i sad odjedan put neko tamo preko reke smislio da gradi neke spavaonice. Ali vidite... I onda razumem ja to, da onda ljudi... Evo, gledamo scene od pre koliko godina, koliko god hoćete godina, da, i da. Koliko se ne saberemo, 15 ovde i tamo da ne sabiramo. 40, 55 godina tako smo je. Se vratili u prošlost, je tako 60? Jest. I tada je neko mogao da kaže, aman, ljudi, bre, de na ovom mogu pesku. Mogao je, i bilo je. Evo, prvi moj tata je rekao, ma šta, kakav šta Novi Beograd, kakav pesak. Evo, gledaj. Da. Znači, sve se može kad se hoće i kada se zasuku u rukavi i kada se ovako zapne. Tačno, bile su onda i radne akcije i omladina gradila i ja sam bila jako tužna što mene nisu hteli da pušte. Pa ne znam, pa roditelji, pa imali su neku pogrešnu viziju o svemu tome. Tako da... Vi ste roman o kome ćemo danas pričati i evo sad će Peđa konačno dočeka. Upravo smestili u ovo neko vreme, 60-ih i 70-ih, da. Kada se ipak drugačije živelo. Jest. Kada su neke drugačije stvari bile u žiži interesovanja tadašnjih mladih. Rekli ste da ste tada vi, ja vas citiram, farbali majice, odlazili na žurke koje nisu ni blizu današnjih žurke koje se odvijaju na splavovima i po kafićima i klubovima. Da je to sve bilo mnogo benignije i mnogo manje opasno i da ste se na neki drugačiji uz gitaru... Tako je. ...družili, pevali, zabavljali, zaljubljivali. Ajde, pričajte. Pa eto, da počnemo od tih majica. Nije bilo stvarno nikakvih majica takve vrste koje sam ja zamislila, koje sam gledala u nekim časopisima kojih je bilo u Italiji, ali iz nekih razloga da li roditelji nisu imali mogućnost ili sad da ne ulazim u to. Uglavnom, ja sam se snašla. Ja sam kupovala potkošulje, farbala i to je izgledalo super. Ja kad se pojavim negde, ono uvek druga, ma jo, gde si to kupila? Krene, a? Pa mislim, onda ja ispričam. Nisam ja volala da krijem kao sad kupila sam, ne znam. Ja kažem, hoćete i vama da ofarbam. Pa onda ono zavrnem u čvor, pa to još ima raznih nijansi, te boje koju sam htela da ofarbam. Pa te žurke, pa znate i vi, mislim, eto, sa svojom sestrom ste svirali tu neku akustičnu muziku i pevali. I to je bilo jedno divno vreme što se muzike tiče. I dan danas ta muzika traje.
I dan danas volimo Beatlese, volimo Stonese, volimo sve te, eto, Srđan i Buco su bili, Vlada i Bajka. To su sve ljudi koji dan danas rado su slušani, Bogu hvala, tako je. A te naše žurke su bile, prvo su uglavnom bile iznenadne, ako nije ono neki rođendan baš bio u pitanju, ali eto, kao vikend, ajde negde se sakupimo, pa ko ima najveći stan, pa se tu sakupimo, pa onda pravimo sendviče, uživamo u toj pripremi, obično neko svira gitaru, jer je, da, sendviči su bili, nezamislivo je bilo da bude neka proslava bez sendviča. Nemojte to da mi radite. Eto, neću. Neću. Ja sam sada učlanjen u pokret koji se zove. Zelena salata. Hroničari. Priklonio sam se to. Dobro, dobro. Ali nije loše, nije loše. Nema sendviča, nema ovoga, ima. Tako je, ima. Ajde, nećemo, ajmo o lepšim temama. O lepšim temama. Recite mi, da li verujete u sudbinu? Da. Jako verujem u sudbinu, jer smatram da se sve u životu događa baš onda kad treba da se dogodi. Koliko god mi bili nesrećni ako nam se dogodi nešto ružno u nekom trenutku, ja, na primjer, uvek pomislim, pa ko zna zašto je to dobro i to je baš trebalo da se dogodi. Nađete razlog zašto je to dobro. Ja uvek volim da nađem razlog i to jako sam ponosna na tu svoju osobinu, jer onda prosto ne izjedam sebe. Mogu li da nešto ubacim ovako? Da li smatrate tačnom konstataciju da to što ste rekli, ko zna zašto je to dobro, da je to u stvari poštapalica večitih gubitnika? Ne, ne smatram. Niti sebe smatram gubitnikom, nego smatram da je to poštapalica ljudi koji veruju sutra. Odnosno, veruju da će nešto dobro zameniti nešto loše u vezi sudbine, da. Jer ako nam se nešto, neću ja sad da kažem Bog u smislu da sad tamo postoji neki čika s bradom koji nas posmatra i vuče konce naše sudbine, ali u svakom slučaju neka sila vas i oni postoji koja nas iskušava na neki način. Koliko smo u stanju da i dobro i loše prihvatimo. Jer mora da postoji ta ravnoteža. Pazite koliko kanala treba da ima ta sila. Zašto kažu posle kiše dolazi sunce, što je tako lepo. Skoro 6 milijardi nas ima na ovoj planeti. Da. To je zakon velikih brojeva, onda to zaista mora da bude velika sila. Pa jeste velika sila. Da se na taj način bavi svakim pojedinačnim. Jer svi smo mi deo te vasione koja je ogromna sila. Dobro. Ajmo sada da se dotaknemo vašeg spisateljskog rada. Dakle, samo još nešto što moram da vas pitam. Radili ste na BDD-u na šalteru? Da. I moram da, nemojte se ljutiti. Ne, taman posla. Ste bili ona prototip one ljute što kuva kafu i kaže... Nisam bila Mica ubica. Čekajte. Ja ću sad da demonstrira, dođe da ovde neki. I kaže, da vam neki papir, ti ovako. Zašto ti je ovaj pečat zamrljen? Nađi ovo. A ovaj što kaže odande, ali u Valjevu mi je, moram da putim u Valjevu. Gospodine, rekla sam vam šta sam vam rekla, dođite kad ovo bude ispravno i okreniš se. I onda staviš onako ono drugo. Ja preterujem? Zapravo ne. Sada ovde piše pauza za kafu. Bilo je i takvih. I fade out. Bilo je i takvih, ja ne mogu da kažem, ali ove... Kako ste se to pomirili? Žena koja se bavi nekim zaista... stvarima koje su fenomenalne, znači inspirativne, kreativne. Koliko ste dugo radili? U PTT-u na šalteru? U PTT-u sam radila pa 27 godina, 10 u Hrvatskoj i 17 ovde. Sve vrijeme tako ili? Da. I sad mi to mi objasnite, molim vas. Znači, kako ste to spojili? Pa, spojila sam upravo zbog, fino sam spojila, zato što da nije bilo ovog drugog dela mene, posle radnog vremena, ja mislim da bih teško prebrodila, jer ja sam ponekad znala da kažem da na konkursu za primanje u PTT kao da stoji masnim slovima natpis primamo takve Mice ubice. To što se napisao. Tako je.
Jer bilo je mnogo takvih kolega i koleginica, na što sam se ja užasavala, često sam se pitala ono sama za sebe šta ću ja ovde. Čak su neke stranke znala da mi kažu pa vi ovde uopšte ne pripadate. Jer valjda sam nekako bila druga. Bilo je i onih kao što sam ja, finih i kulturnih i ne mogu da grešim dušu, ali eto, pošta mi je s druge strane donela jednu divnu stvar, donela mi je poznanstvo sa ovim gospodinom Nedeljkovićem, tako da je onda to opet ispalo na nešto dobro. Eto vidite. Ajte sada vi, pa ćemo onda malo da gledamo korice knjiga koje smo, koje sam ja izmontirao u jednom slideshow i da krenemo da pričamo o tim romanima. Dobro. Izvolite. Halo? Halo, dobar dan. Izvolite. Ja želim da vas oslobodim jedne obaveze. Dobro. Pored telefona je Mihajlović Radmila, koja je imala jednu molbu za vas. Sjetit ćete se, to je knjiga od Daša. Rekao sam gospodinu Dašiću, ostavili smo mu poruku, što se mene tiče... Ne, samo da vam kažem, ja sam knjigu nabavila, a vas pozdravljam i u svakom slučaju se zahvaljujem na verovatno pokušaju da je pronađete i sigurno niste imali priliku za to. Imao sam i dobili smo telefon, taj broj telefona koji ste meni dali, prosledio sam Dašiću, uz obećanje će da dođe do kontakta i da će to da bude realizovano. Važi, ali ja samo hoću da kažem da ne želim vas više da opteretim. Hvala vama puno na tome. Kako vam je danas ovo druženje? Ok? Lepo, lepo. Uvek pa. Naša. Da li treba da kažem nešto drugo sem naša? Ništa. Ništa. Dobro. Doviđenja, prijatno. Uživajte u Skafu. Drago mi je da smo zajedno ovog prepodneva. Ajmo sad ovako, molim režiju da pogledamo broj 9, to je taj slide show. Ostavite nam malo otvorene mikrofone da možete malo da komentarišete. Evo gledamo, Dorčevske lipe, to je posljednje u nizu romana. Da. Brojimo ih za sada šesti. Tako je. A ovo je, ljubav me ništa nije pitala, dogodila se, kako to obično bilo. Samo da pregledamo ovako na ovaj način. Mislim da je ovo jedan zgodan način da se malo... Evo, ovo je džem od Kajsije, tako? Da, jest. Malo ćete nam onda... Možete vi sad da krenete? Kako je došlo do toga? Ko je to prvi roman koji ste ovako... Prvi roman... Napisali i ponudili? Prvi roman koji sam ja napisala je deo trilogije kasnije koja je nastala Provincijalka. Evo, Valjevka, to je moj prvenac. Kad sam ga napisala... Pa iskreno imala sam mnogo muke dok sam ga nekome dala na čitanje. Obično su ljudi zatvarali vrata, čim im kažem ja sam ta i ta, pa kao niko ne zna za vas, pa što bi mi sa vama radili. Tako je, to sam ja i rekla uredniku u Laguni, a on je rekao pa eto takvo nam je pravilo kuće i tako je ispalo. E onda se, eto, moj suprug dosetio, pošto njegov brat ima u Požegi knjižare, bavi se tim poslom, pa kaže da pitamo Zorana, možda on zna, pošto je u tim vodama, i onda nam je gospodin Zoran Nedeljković rekao, pa kaže, eto, imam ja izdavačku kuću koja se zove Žiravac i zašto ne bih ja to štampao. Ja sam tu bila, naravno, oduševljena, poslala sam mu tekst, on je posle par dana mene zvao i rekao, tekst mi se jako dopada, dao sam još nekim ljudima da pročitaju, ali pobogu, što napravi onakav kraj, što uništi onog jadnika koji je, ima tu jedan lik Simketa, koji je zapravo u celoj knjizi najpozitivniji lik i koji baš nema nikakve mrlje. Svi oni imaju, malo su pozitivni, malo negativni, a on je ceo bio pozitivan i kaže što mu napravi onakvu sudbinu, da ti napišeš, ja ću, kaže, ovo sada da štampam, a kaže da ti napišeš i drugi deo. E onda kad je nastao drugi deo Beograđanka, e onda smo imali potrebe da to stvarno zaokružimo u trilogiju i nastala i Natalija i sve smo to nazvali Provincijalka, tu trilogiju. I to je vrlo dobro prihvaćeno kod čitalačke publike. Valjevka je recimo imala čak jedno zanimljivo pakovanje za koje su dobili nagradu kao izdavačka kuća na sajmu knjiga te godine, jer je gospodin Nedeljković stavio maramice papirne i to upakovao u celofan, jer je smatrao da će neki početi da plaču na 30. i neki će preplakati do kraja, pa onda da imaju priručnik te maramice
maramice da mogu da obrišu suze. I to jeste privlačilo ljude, kao ajde da vidimo sa šta se tu dešava. I znali su ljudi ono i nepoznati da nađu negde moj broj telefona, da me pozovu, da kažu ja, ono je divno, kao kad će sledeća knjiga. I tako su mi tu zapravo čitaoci dali vetar u leđa i naravno izdavačka kuća Žiravac koja prati moj rad od samog početka. I postoji još jedan zanimljiv detalj za Valjevku. Ja sam taj roman napisala rukom, ceo, jer sam jako bila protivnik tehnike i svega toga i smatrala sam da ne, to ne mogu ja da se u to uklopim. Znači, rukom sam, pa kad sam shvatila to neće niko tako da čita rukom, onda sam ga prekucala na pisaćoj mašini, pa opet niko to neće, taj kupus da gleda i čita. E onda sam morala, naravno, da nabavim sebi laptop i danas mi je on desna ruka. Recite mi, kada dođete u kontakt sa čitaocima svojim, pretpostavljam da ih ima i mladih i onih starijih, kako idu ta pitanja? Šta ih najčešće zanima? Šta najčešće zanima mlade? Šta najčešće zanima one starije? Kakav je to kontakt koji imate tada? To je mnogo lep kontakt. Znači, na tim promocijama kad su čitaoci tu direktno uz mene, kad mi postavljaju pitanja, naravno ima pitanja raznih. Uglavnom su vezane na prvo pitanje koje mi svi postave, kad će sledeći roman. Ajde. Pa da. Pa onda, eto, svi kažu da ga čitaju u jednom dahu, što je vrlo važno za pisca, jer ako neku knjigu pročitate u dahu, znači da vam drži pažnju, da je zanimljiva, da nije dosadna. I vole, jednostavno, eto, imam već te neke čitaoce koji od početka do kraja prate moj rad i ono što svi pozdravljaju, to je što je osnovni motiv svih mojih romana ljubav. Jer ja smatram da to je jedna emocija bez koje čovek ne može da funkcioniš. Ne mogu ni u životinskom svetu životinje da funkcionišu bez ljubavi i one na neki način pokazuju jedna drugoj svoje emocije, što smo u prilici da vidimo i kod naših ljubimaca, a i znači čovek kao biće ne može da funkcioniše bez ljubavi. I ta ljubav uvek pobeđuje, čak i onda kada imamo neki dramatičan zaplet u romanu, na kraju opet sve to bude krunisano tom ljubavi. Ajte nam ispričajte anegdotu kada jedan gospodin pobegao sa posla da bi čitao vaš roman. To se desilo sa Džemom od Kajsija. To je, da odmah kažem na početku, roman... Prvi put sam tu ubacila elemente erotike pored ljubavi. A normalno da je za čovjek. Da, i to je bilo po zahtevu izdavača. Kaže, ajde napiši, molim te, nešto sočno, nešto da ono, da. Sad nešto? I pa eto, ja sam to shvatila sočno, da to bude nešto erotično. Ali da ne bude vulgarno. Znači da bude, tako je, da bude. Sočno sa merom. E, kao ona bombona kad je fino upakovana, pa onda sad vi dok ne otpakujete i dok ne zagrizete, ne znate šta vas tamo čeka. Tako je i ovo bilo. Taj gospodin me pozvao kad je pročitao roman i rekao, ja, kaže, ono je fantastično. To je taj Džem od Kajsija. Kaže, ja nisam, počeo sam ujutru da čitam, a je malo dok popijem kafu, e onda sam odlučio da ne idem na posao, da ja to fino pročitam do kraja. I strašno bih volio da se i meni desi neka takva ljubav u životu, na što sam mu ja naravno poželela da, neka ti se desi takva. Tako? Pa ne znam. Ne znam da li se desilo, ali toplo se nadam da jeste. Dakle, za sve vas koji zovete u ovom trenutku na ovaj moj privatni telefon, nemojte, imate 265-0485, ne mogu da se naravno odbijam pozive, ali držim upanjen da vidim baš odakle stižu pozivi. Dakle, 265-0485, ukoliko želite malo da se uključite u priču, mada smo već pri kraju. Dorčuške lipe zahtevaju sada jednu posebnu priču. Tako je. I sada, ajde da vidimo. Vi kažete da ste pisac i da ne pravite razliku na ženske i muške pisce. Apsolutno ne. Postoji samo razlika dobrog i lošeg. Znači, dobri i loši pisci. A ženski i muški, to je za mene onako nešto, neka floskula koju svi vole u poslednje vreme da upotrebljavaju. Ali neka nam jedan mini spotić posluži kao šlagovor za celu priču. Dakle, ja predlažem da sad pogledamo mini spotić broj 10. To je, hajdemo u Beograd, da vidimo. I pitanje sad glasi, reći ćete nam posle ovog spotića, odakle su Beograđani? Iz kog grada? Dobro. Hajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Hajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Hajdemo u Beograd, jer tamo ima sve. Hajdemo u Beograd i ne vraćamo se. Hajdemo u Beograd.
Sokaka vas pitao. Ajde, idemo u Beograd, ne vraćamo se. Ko su, iz kog grada su Beograđani? Šta vi kažete? Jao, pa teško pitanje. Mislim, iz raznih gradova. To je ono što smo vi možda i na početku pričali o tome kako ljudi dolaze i normalno je da dolaze i dobrodošli su i nemam ja ništa protiv nikoga, ali eto. Ali Dorčolci, Dorčolske lipe... Pa, Dorčolci su jedna posebna sorta ljudi. Ja sad stvarno ne bih želela me neko pogrešno shvati da ja sad nešto, ali ceo moj život eto, odvijao se na relaciji Čubura-Beograd i ja kad sam bila mala, pa kad Dorčola nekih 10 godina, krenem u posetu moje tetke koja je živjela u Dubljanskoj, ja kad dođem tu do hrama Svetog Save, ja sam mislila da je tu kraj sveta, da ako još jednu korak napravim, da ću pasti. Jer je to za mene bio ceo moj svet. Ta Čubura i taj Dorčol. A naravno, ljudi kažu, ma to je zato što si tamo kao odrasla, pa te vezuju neke uspomene, ma nije to samo to. Ja danas iskreno patim u duši, lepo je ovo gde stanujem, divan mi je stan, sve je lepo, ali ja patim za tim Dorčolom i ja kad krenem negde u šetnju, ja obavezno idem u šetnju po Dorčolu, po Kalemegdanu. Moje unuke kad su bile male, uvek su govorile, baba Vodina su veliki park, ti tamo voliš da ideš. I ja sam ih uvek tamo vodila i to je za mene kao da idem u posetu moje duši. Recite nam, zagolicajte na maštu, nećemo prepričavati. Nećemo prepričavati, ali eto samo da kažem da čitaoci kad krenu da čitaju, negde dođu do 20. strane i uglavnom su se svi zapitali, pa dobro, šta sad žena je završila roman na 20. strani, misliš, šta će sad dalje da se desi. Ali nisam. Čak sam u tom trenutku na 20. strani ja stala sa pisanjem i nekih 5-6 meseci nisam napisala ni slovo, e onda sam napravila tu neku sledeću konstrukciju i nastavila i nisam stala dok nisam došla do kraja, jer tek zapravo posle te 20. strane nastaje pravi zaplet, posle tog prekida ljubavi Vere i Marka, nastaje pravi zaplet u romanu, opet se sudbina meša koja sa tim nekim svojim nevidljivim koncima upravlja s nama kao marionetama i vodi nas baš na one puteve na kojima treba da budemo. Kažite. I upoznajemo ljude koje smo baš trebali u stvari da upoznamo, koji su nam namenjeni, ali su čekali iza nekog ćoška da provire i da nam iskoče, da nam prepreče put. Rekli ste i nama ostaje, ja nažalost tek sad dobih ovu knjigu, dosta dugo ste... Nadam se da ćete uživati i posle. Iskreno se nadam također da ću uživati, ali naravno da nije lepo pričati o nečemu što niste čitali, da samo držim se ovako ovu knjigu u rukama i... Čim nađem neko slobodno vreme, kad ukradem od sna, vi volite da spavate, zar ne? Ja obožavam. Obožavam da spavam. Tako delujete, da? Kao neko ko je ovako hedonista, niste? Jesam. Baš, volim sebi da ugodim i moja majka ga znala, kaže, ti ćeš da živiš 100 godina, tebe ni za što nije briga. Nije tačno da me ni za što nije briga, nego ja hoću sebi da ugodim, jer ako ja sebi ne ugodim, ja ću biti nesrećna, nezadovoljna i samim tim i ljudi koji su mi u okruženju isto prenosit ću tu negativnu energiju na njih, a ja to ne želim. Nekako mi se brzo ovo vreme potrošilo za razgovor, za priču. Žene, zaista puno uspeha i sreće. I faktor sreće. Ma kako da ne, kako da ne. Ali nekako mi se čini ova 2016. da je baš krenula onako srećno. Srećno je krenula, da. Možda je to moja dobra vila. Upoznala sam jednu divnu damu koja se zove Lidija Ćiri. Svi znamo koja je ona u ovom trenutku. I koja nekako njenom pojavom je sve krenulo. Hvala vam zaista. Tako će vama što ste me pozvali. Pa eto vidite. Od jednog kontakta preko... Jel funkcioniše takav način? Da. Eto vidite. Dakle, javite se ukoliko imate nešto da kažete, da pokažete, da prikažete. Uvek smo otvorili. Ova naša televizija, BN televizija, televizija istine. Pa eto, možda ovu knjigu mogli smo da poklonimo onoj slušateljki koja se javila, koja vas je oslobodila obaveze za neku prethodnu knjigu. Možda smo mogli da joj poklonimo ove lipe. Jer ja sam inače namenila da nekom poklonim i knjiga je potpisana, pa eto ove i... Ne znam kako ćemo to da izvedemo, ali nekako ćemo da izvedemo. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Prijetno do sutra. Hvala vama. Thank you.